Sad u drugoj dimenziji, u haosu je sve. Kad te napadnu žabe, nije prijatno za ne. Kad napetost poraste, kad uplaše se svi, tad u pomoć stiže Baki, on je zen svemirski. Baki, zato Baki to je. I modade i žabe, on srediće sve. A njegova ekipa, pa oni su hit. Tu su Jenny, Butter, Jack, koji Billy Duvid. Baki, zato Baki to je. Zekan Baki u radu sa žabama. U obolju toj borbi nikad ništa ne zna se. Kako stvari stoje najgore, tek sprema se. Kad svuda ispred tebe samo zloba vidi se. Postoji jedno rešenje, žabe, pazite se. Baki, Zekan Baki to je. Te svemoćni izraz probleme rešava sve. Kad muke tebe stisnu, kad u frci si ti. Kad čini se da su te napustili svi. Ti razum gubiš, da ti sve napeto je. Jedan Baki stjani Zekan, tak pojavit će se. Baki, Zekan Baki to je. Rat sa krastačama. Jednostavno ne mogu da odvojim ruke od tebe, zgodna moja krastačo. Zapamtite, krastavi sjaj je jedini preparat koji će vam sigurno stvoriti divne nove kraste. U suprotnom, vraćamo novac. Grozdana ljubavi moja, udaj se za mene. Unormali se, frakse, izbalavio si ceo ekran. Frikse, frakse, vaša zavisnost od gledanja televizije nije zdrava. Ne, vazdušni maršale. Da, vazdušni maršale. Pođite sa mnom, vreme je za moju dodelu nagrada. Ne dešava se svakog dana da zarobim celu planetu, a kamoli domovinu mog najvećeg neprijatelja, Zekana Bakija. Popravila sam kanal za poziv u pomoć. Dobro obavljeno, Jenny. Šta se tu dešava? Senzori pokazuju da signal dopire iz žabljeg broda za robove. I detektujem 6 letelica za pratnju. Samo 6? Pažnja, članovi posade. Borbene jedinice. Pripremite se da iskalite gnev na nekoliko žabljih letelica. To su čarobne reči, ipak je, druže moj. Prošlo je previše vremena od kad je star jednoki patak sredio nekoliko žabica. Inženjeri, izveštaj. Inženjer prve klase Trepko izveštava, gospodine. Glavni inženjer Bruce na sve načine pokušava da osposobi fotonski akcelerator. Kakva gomila smeća. Ne dopada mi se zvuk ovog fotonskog akceleratora, kapitane. Zapravo, deo mašine uopšte nije u istom prostorno-vremenskom kontinuumu sa nama. Zanemarit ćemo to sada, Bruce. U redu, ali ne dopada mi se to. Jenny, ti i Bruce formirajte ekipu za iskrcavanje. Želim da se pozabavite brodom za robove. Jednoki i ja ćemo srediti pratnju. Hajde da sredimo žabe! Eskadrile, slušajte. Neprijateljski brod u sektoru za primoravanje. Pripremite se da ih raznesemo u param parča. Sačekaj idealni trenutak za manevar. Vreme je da budete počišćeni, čupani! Broj 3, za mnom. Broj 5. Krenju nalet u blizini tovarnog dela. Žunka upravo počinje. Dobro gađanje, jednoki. Ovi nesposobnjakoviće bih pogodio da nemam ni drugo oko. Žabci se borite kao gomila šmokljana. Ubrzajte te letelice. Provalnici su upali na brod. Obezbeđenje neka krene u sektor 3. Odmah! Zamisli gomilu krznelih lopti koji pokušavaju da prođu pored nas. Jedva čekam da otvore vrata i da vide nas kako ih čekamo. Provešće se kao bosi po trnju. Predajte se u ime žablje imperije. Čekaj malo.
Da li se ti to obraćaš meni? Razgovor oplađeni, razjareni, veseli babun! Babun, beži! Juga! Bruce, čekaj! Babuni, potpuno su neupotrebljivi kad pobesne. Stanite! Uhapšeni ste! Ne opirite se! Zapravo, nisam ni razmišljala toliko o opiranju, koliko o lobotomiji. U redu je. Ona je samo obična mačka. Mislili smo da si ti onaj pobesneli babun. Kakvo olakšanje. Ja sam uverena da me vi vređate. Žaba. Opametili su se. Konstantno su izvan zone gađanja. Znam, naši štitovi primaju udarce. Ali moramo da ih odvedemo što dalje od broda za robove. O, sjajno. Hej, čudni Vili. Kako ti se dopada novi natpis, Norma Riću, Vilvili? Doug McKenna, tako sam i mislio. Štreber je jedina reč koja je dovoljno kratka da je ti napišeš. Poslednje upozorenje, Pametnjakoviću, nikad ne napraviš ni jednu grešku na kontrolnom iz matematike. Zbog toga je nama jako teško da iskukamo dvojke. Ali ja zaista volim matematiku. Laka je. Slušaj, glavonjice, sljedeće nedelje imamo pismen iz matematike i bolje bi ti bilo da dobiješ keca, ili ću ti iščupati nosa te tvoje glave. Jednoki, ne mogu da ih se otarasim. Pripremi se za okret na opačke. Vidite moje lasere! Vi gadne glupe žabe krastače! Prljavi dugouhi glodaru! Čekaj samo da vazdušni maršal čuje za ovo! Slobodno reci vazdušnom maršalu da kapetan Zekan Baki iz žara pravednika zahteva momentalno povlačenje svih žabljih vojnih jedinica iz svemira Sisara ili će osetiti gnev flote ujedinjenih svemirskih životinja. Vazdušni maršale, Zekan Baki oslobodio sve sa broda za robove i uništio 6 naših letelica. Zekan Baki? Zekan Baki? Svaki put kada nešto uradim, pojavi se taj glupavi zec! Da stvar bude gora, gospodine, pretio nam je flotom ujedinjenih svemirskih životinja. Dakle, taj krzneni pokvarenjak je počeo da preti, jel? Smrviću ih! Pošaljite sve bojne brodove! Prečeškajte svaki pedelj svemira dok ne pronađete žar pravednika! Zekan Baki mora biti uništen! Baki, pripremi se za ono najgore. Ovo će ti jako teško pasti. Teško pasti, ali... To, Baki, spasio će nas! Ura, bravo, Baki, to! Vi ste svi zečevi. Ali to znači... To je nemoguće. Da, žabe su porobile celu našu planetu. Svi ostali su odvedeni da budu robovi u žabljim fabrikama. Mi smo bili posljednji. Prevršili su svaku meru.
ovo postaje lično. Ni jedna krastava, punoglava, gadna žaba neće zauzeti moju planetu. Ostani dosledan svojoj misiji i spasi ostatak univerzuma. Idi do veća džinisa odmah, upozori ih na veliku opasnost. Do džinisa! Do džinisa. Zar ti se ne dopada cheeseburger, Vili? Nisam mnogo gladan. Šta nije u redu, sine? Tata, da znaš da će te neko prebiti ako uradiš nešto što smatraš da je veoma važno. Da li bi sve jedno to uradio? Sine, postoje neke stvari koje treba uraditi bez obzira na cenu. Recimo, kad porasteš, trebalo bi uvek da kupuješ najbolju garderobu. O, Davide, miting. Moramo da požurimo. Baki, približavaš se odbrambenom sistemu Genesa. Hej, brže malo. Želim da izađem iz ovog prokletog broda za robove. Šta? Baki, moram da dešifrujem kod za ulazak u odbrambeni sistem Genesa. Oni ne znaju da se naši zečevi nalaze u tom brodu. Uništit će ga, Jenny. Dešifruj brzo kod, a ja ću ih ometati. Stanica je dozvolila ulazak oba broda. Specijalna sednica Veća ujedinjenih svemirskih životinja je upravo otpočela. Upravo sam dobio informaciju, kapetan Zekan Baki je ovde. Šta? Članovi Veća, tražio sam vam flotu. Dali ste mi jedan mali brod, a sada su žabe zauzele moju domovinu. Genis je možda na redu. Biće razoren, uništen i svi će biti primorani da budu robovi u žabljim fabrikama. Kao moji prijatelji i sunarodnici, zeče... Ne može to! Izvinite! Ali šta da radimo? Ovo veće mi ide na živce, Baki druže moj. Koštamo! E, to je bolje. A sada me slušajte. Ne mogu da ometam žabe doveka, a bit će potrebno više od mog broda žara pravednika da ih zaustavim. Morate mi dati još brodova, pre nego što bude prekasno. Dragi moj Zekane Baki, naravno da bismo voleli da ti damo još brodova, ali da bismo opravdali troškove svih tih brodova, potrebni su nam dokazi da su žabe počinile ta zlodela. Hoćete dokaze? Dobit ćete ih. Predstavljam vam podvalu. Kompresovanu kutiju koja je napravljena samo od prvoklasnih muva. Nema osa, nema pčela, jednostavno samo najlepše muve uvaljane u ovaj predivni bućkuriš. Vazdušni maršale! Da, vama na usluzi, komplekse! Da li si konačno završio sa Zekanom Bakijem? O, moji brodovi su ga svuda tražili. Ja ću ga pronaći, komplekse! Nemoj me izneveriti, vazdušni maršale. Nadgledat ću te. Glavni vojnik komandnom brodu, uočio sam neprijatelja. Pripremite se za hipersvemirski skok. Ja idem kući. Svi brodovi se prostor, na napad! Baki, moj senzor je pošandrcao. U napad! Više od 50 žaba nam je zapletano. Je skoro uništen. Članovi posade, pripremite se za hipersvemirski skok. Kapitane, ovo drmusanje nije ništa pomoglo fotonskom akceleratoru. Moram prvo da ga popravim. Popravi ga brzo. Krek. Izgubili smo dva glavna motora. Moram da kupim Brusu još vremena. Sada je trenutak da im mator jedno okijačite bukvicu. Imamo ga!
došlo je vreme da završimo sa ovim. Šaljem sve brodove iz sektora 5 i 6. Uništite ga! Trepko, Gus! Potreban nam je taj akcelerator. Odmah! Ajaj, kapetane Baki! Biće napito. Ova gomila smeća je na staklenim nogama. Zvuči čudno. Ko preživi, pričat će. Pomoć! Kapetane, imam loše vesti. Glavni inženjer Bruce je usisan u drugu dimenziju kroz fotonski akcelerator. On je imao bliski susret sa univerzumom. Jenny, moram da idem dole da izbliza vidim šta se dešava. Sada si ti glavna. Aj, aj, kapetane. Siroti Bruce, nedostajeće nam. Koliko je loše, Trepko? Mnogo gore nego što možete i da zamislite, kapetane. Zamenio sam mikročipove, ali ne mogu da predvidim šta će se desiti kada upalim akcelerator. Ako je usisna grana aktivirana... Baki, štitovi su sve slabiji. Ako ne pobegnemo odavde za 30 sekundi, gotovi smo. Možemo da biramo između sigurnog uništenja i odlaska u nepoznato. Onda pretpostavljam da imamo samo jedan izbor. Danas je moj naučni projekat, fotonski akcelerator, spreman za testiranje. Čudno zvuči, kao da se faza nekako promenila. Mama, tata, ako slušate ovaj snimak, znajte, uradio sam ovo u ime nauke. Hej, akcelerator apsorbuje svoju energiju iz okoline. Ovo izgleda kao neki vremenski procep. Ko je tamo? Ko je tamo? Maki, moja puca ne radi. Baki, naš brod je zaposela neka čudna svemirska sila. Niko ne može da uđe, ni da izađe. Ako misliš da je to čudno, Jenny, onda bolje siđi ovamo. Veličina ovoga... Pazite se, ima svetlosnu sablju! Ne pucaj! Ovo je baterijska lampa. Ja sam prijatelj. Polako, Jednoki. Ti si zeleni zec. Ja sam kapetan Zekan Baki, kapetan broda ujedinjenih životinja Žar Pravednika. Ovo je moj top džija Jednoki, glavni asistent Jenny i android prve klase Trepko. Šta si ti? Moje ime je Vili Duvit i ja sam, ovo će zvučati malo čudno, ja sam čovek iz drugog univerzuma. Čovek? To je sigurno neki mutirani bezlaki babun. Ovaj ovde prolaz je nastao jer se promenila faza u mom fotonskom akceleratoru. Da, fotonski akcelerator je veza. Našem akceleratoru je takođe pošandrcala faza, jer je oštećen u borbi. Jao! Šta je to bilo? Žablji plazma topovi gađaju dovoljno jako da uzdrmaju ceo brod. Jel na vas to pucaju žabe? Da. I ukoliko ne popravimo akcelerator, te žabe će nas zarobiti i osvojiti svaku slobodnu zemlju u univerzumu. Joj, vi društvo zaista jeste u nevolji. Možda mogu da vam pomognem. Čisto sumnjam. Osim ako ne znaš način da popraviš naš fotonski akcelerator. Da ga popravim? Čoveče, upravo sam napravio jedan. Biće mi potrebno par stvari. Ne sviđa mi se kako izgleda ovo oružje, kapetane. Poneću ga sa sobom. Konfiskovana je. Dobra ideja. Baki, ovo je neverovatno. Nikada pre nisam bio u drugom univerzumu. Ali zakoni fizike funkcionišu na isti način kao ovde. Osim par stvari. Trebalo bi da je to to. Kada pritisnem prekidač, trebalo bi da sve radi kako treba. Vili, šta ako tvoja vrata nestanu? Pa, ako sam dobro proračunao, neće nestati. Nadam se. Onda se prvo ti vrati u svoju dimenziju. Jok, ostajem baš ovde. Nekada je nešto toliko važno da ga treba uraditi bez obzira na cenu. Vili Duvit, ti si veoma hrabar čovek. O, čoveče! Svim članovima posade, krećemo u akciju. Vili, sada je sve na tebi. Sve žabe, na moj znak. Pucat ćemo iz svih oružja odjednom. 3, u redu. 2,
1. Sad u drugoj dimenziji, u haosu je sve. Kad te napadnu žabe, nije prijatno za ne. Kad napetost poraste, kad uplaše se svi, tad u pomoć stiže Baki, on je zen svemirski. Baki, i modade i žabe, on srediće sve. A njegova ekipa, pa oni su hit. Tu su Jenny, Pate, Plepko i Billy Duvid. Baki, Zekan Baki tu je. Zekan Baki u radu sa žabama. U obolju toj borbi nikad ništa ne zna se. Kako stvari stoje najgore, tek sprema se. Kad svuda ispred tebe samo zloba vidi se. Postoji jedno rešenje, žabe, pazite se. Baki, Zekan Baki tu je. Te svemoćni izraz probleme rešava sve. Kad muke tebe stisnu, kad u frci si ti. Kad čini se da su te napustili svi. Ti razum gubiš, tadi sve napeto je. Jedan pak